najinteresantniji tvoj iščekivanje, da li se... Ja sam glumac koji je to napisao malu knjigu. Johnny nije ni mali, on je veliki i mali, on je i dete i čovek i starac i mudrac i džin i sve. On može bukvalno sve, on je moj alter ego, on je ono što ja nikad ne bih, ne smem da budem, ono što ja nemam hrabrosti da budem. Pa moja ćera čita mnogo više, tako da mi ona bila ovako stručniji konsultanta, on je bio baš prava publika, on je ovog uzrasta kao i ljudi što su sada bili tu. Nje, on se samo smeo, to je meni najveća radost, ono nešto čita i ja ga čujem kao, iako, to je to. I ja sam našao tu neku formu da svaka priča počinje sa jednom, i onda to mi je pomoglo da nekako oformim ove sve ostale pričice i da se to nekako posloži sve i evo sad posle dužeg vremena smo stigli do knjigi, do ljudi, malih ljudi koji su to pročitali, drugara i tako. Kao neki Huckleberry Finn, neki stari burazer, neki gotivni ortak ispred zgrade koji neviđeno dobro laže, tako neki tu neku atmosferu kao da priča ili događaj neki može da se sagleda uvek iz jedne nove vizure, iz neke vrlo maštovite ugla i da sve stvari koje nam se događaju zapravo možemo da gledamo kroz neki humor, kroz neko zezanje, kroz neku vrstu kao šmekerskog zabavljanja. Da li si nešto novo o sebi naučio pišući ovu knjižicu? Pa jesam da i dalje lenjost možda najveći problem koji me sprečava da napravim puno više i prosto za sve treba vežba, znate, i za pisanje treba vežba.